Pozdrav, drage moje device. Nadam se da ste dobro, da ste mi lepo raspoloženi, puni elana. Ukoliko niste, tu smo mi da bar malo poguramo i popravimo sve to. Danas radimo jedno kolektivno, generalno čitanje za sve vas. Naravno, uzmite samo ono što rezonuje, ono što ne rezonuje, odložite i pratite samo svoju intuiciju. Pitanje današnjeg čitanja, današnjeg tarot čitanja je šta je to što tek dolazi. Tako da, da vidimo kakvi su to aspekti, kakva je to energija sa vaše strane, dragi moji. Ohoho, za neke od vas, kralj štapova dolazi. Dolazi, boga mi, opasno. Kraljica pentakla, kula. I ovdje imamo 7 mačeva. U redu. Sad ćemo mi sve to po redu. Lepo da pogledamo. I naravno da klarifikujemo. Dakle, ovako. Kralj štapova. Ovo je jedna izuzetno jaka vatrena energija. Možda imate posla sa nekim u vatrenom znaku. Ja bih rekla ovdje da je možda čak i starija osoba u pitanju. I ovdje imamo 9 štapova. Ajde da izvučemo još i 7 kupova. Znate kako, dragi moji, vama se pojavljuje ova neka nova osoba. Dakle, u znaku ili ima planete u strelcu, lavu ili ovnu. Ovo je neko ko se dosta borio u svom životu i dosta je imao i projekata i radio i prosto onako, možda je čak ovo i neki onako biznismen koji vama dolazi, koji je malo umoran od svega toga. Međutim, šta je dobro? Dobro je to što oni dalje ovdje manifestuje razne stvari i ovo se na neki način poklapa sa vašim težnjama. Dakle, imamo 7 kupova. Ovdje imamo i tu vodenu energiju. Ja bih rekla da je ovo jedna osoba koja je na jako dobro strateški pozicioniranom mestu. Neko ko može da vam pomogne, neko ko je baš onako vatren. Rekla bih da je možda i stariji od vas. Pišite mi u komentarima, baš me interesuje to sa vaše strane. Također, ovo može biti i žena, ukoliko ste muškarac, svakako. Ali to je nešto, to je neko ko vama dolazi, a vi trenutno to ne vidite. Sada možda je to neko koga ste vi od ranije poznavali također i možda ste i vi zajedno prolazili kroz ove razne situacije, 9 štapova, izazove. Ali hajde da vidimo dalje. Kraljica pentakla, ovo je jako, jako lepa energija. Moguće da ste ovo čak i vi, da ste ovdje prosto uspeli u nečemu, u svojim težnjama. Da se vi ovdje, evo pogledajte, neverovatno, kraljica pentakla na kraljicu pentakla, pa to je to. To je to, dragi moji. Moguće je čak i da ste uspeli, kao što kažem, u nekoj svojoj zamisli, u nekom svom poduhvatu i da ste kompletirali taj svoj ciklus, tako da vi sada možete da posavetujete nekoga koji je na istom tom putu na kome ste vi bili ranije. Tako da verujem da ćete i uživati u tome da nekoga usmerite na pravi put. Ali ovdje vam stoji veliko ispunjenje. I to najverovatnije vezano za neku materijalnost. Možda vi koji ste imali neke sporove ili ste nešto čekali, konačno to dobijate. Također, može rezonovati za nekoga. Da vidimo kula. Šta to nama kula donosi? Pa da, ovo je jedan čučanj predskok. Dakle, ovdje imate jednu veliku promjenu. To je nešto što dolazi, ali ta promjena vama donosi razjašnjenje mnogih situacija i mnoge informacije će konačno krenuti da onako isplivavaju i to u vašu korist.
Kao što i uvek volim da kažem, prosto tower moment ili Božja kuća, to nisu najprijatniji događaji, ali kada pričamo konkretno o manifestaciji, upravo ti neki tower događaji su zapravo ti prvi koraci manifestacije. Dakle, ovo nas univerzum zapravo gura napred. Ovo je apsolutno čučanj predskok za vas. Sedam mačeva. Sa sedam mačeva uvek imamo poruku da treba da promislimo o ličnim motivima, ali isto tako i o motivima svih drugih ljudi u našoj situaciji. Ovdje je izašla carica. Moguće da imate neku vrlo dominantnu žensku osobu u svojoj situaciji, ali razmislite o njenim motivima. Naizgled ovo može biti neko koji je zaista pun samopouzdanja, vere, želi da pomogne, prosto neko koji je od akcije. Ali provjerite motive zašto baš sada dolazi do te neke konekcije. Ovdje imamo i lisicu kao simbol lukavstva također. I razmislite dobro o komunikaciji sa ovom caricom. Ja bih izvukla još jednu ovdje kao generalnu poruku. Da vidimo. Sedam štapova. Pa da, ovo je definitivno neka komunikacija, vatrena energija. I to komunikacija na ovim zlatnim vratima. Moguće da se vi, neki od vas, se onako prelamaju. Da li da krenu na taj neki novi put? Da li da obnove, da li ovo partnerstvo, prijateljstvo, šta god? Da li da obnove sa ovim kraljem štapova? Ali definitivno sve je na vama. Vi imate štap ovaj u rukama koji predstavlja projekte, ali isto tako i komunikaciju. Tako da, dragi moji, dobro, dobro razmislite šta je to što želite da pitate i šta je to što vi sve želite da čujete kao odgovor. Tako da, eto, ja se nadam da je ovo nekome bilo korisno. Ukoliko jeste, lajkujte ovaj video, subscribeujte se na Zelda Tarot kanal. Zaista bi mi značilo da me podržite tako što ćete se pretplatiti na Zelda Tarot kanal ukoliko to već niste uradili. I eto, pišite mi u komentarima kako je rezonovalo. Veliki pozdrav, vaša Zelda!